Pa ja ne umem da učim. Umeš nego nećeš. Nećeš, da. Skrajno se da daš kanja. Ljudi, pričamo o fakultetu. Ajde, Beto. Ti će biti zaštitno lice. Vlada Republike Srbije. U nekoj goli slici. Iskrata. Ovo je najrazbiljniji video koji ću ikada snimiti. I ćao svima i dobrodošli u novi video. Danas sam tu sa Vakom, koju već znate, i sa Anom. Ćao. Ona je nova gošća. Uglavnom, danas ćemo pričati o tome kako da izaberete fakultet i odgovarat ćemo na neka pitanja. Imamo tri različite fakultete i tri različita odnosa prema fakultetu. Tako da, Vako... Ja sam išla na učiteljski fakultet u Beogradu. U Novom Sadu. Ja idem na poljoprivredni, na agroekonomiji sam i ja sam onako, nisam sad nešto baš oduševljena time. I ja studiram međunarodne odnose na Fakultetu političkih nauka. I ona je oduševljena time, to je poenta. Prvo pitanje je kako da izaberete fakultet, kako se odlučite? Najbitnije je da upišete ono što vas interesuje. Ono što sam ja recimo uradila jeste da sam prvenstveno otpisala ono što znam da nije za mene, kao što su recimo prirodne nauke koje mi nikada nisu išle, niti zanimale. I tek sam u četvrtoj godini između, da kažem, tih društvenih nauka u smislu jezika, sociologije, psihologije, na primjer, i ovoga što trenutno studiram, izabrala politiku, odnosno izabrala međunarodne studije. Da je važno da sednete i da, nakon što ste razgraničili da li ćete prirodne ili društvene nauke, vidite koji fakulteti prema tom razgraničenju vas najviše interesuju. Ne treba na osnovu društva, roditelji i slično, ali ja sam tek ove godine skapirala koliko mene zapravo ništa ne zanima. To jest, ne da me ništa ne zanima, nego ja sam upisala ovaj fakultet zato što sam išla u ekonomsku i od početka sam mislila da ću upisati ekonomski, onda sam čula za ovo, bio mi je lakše prijemni i tako sam izabrala. Iako mene čak ni ekonomija ne zanima nešto posebno, mislim, voljela sam uvek da računam sa parama i tako neke stvari, ali... Voli da radi sa parama, to je. Ali to nekako opet nije nešto čime sam ja previše oduševljena, ali opet mene je recimo u prvoj godini spasilo to što sam upisala sa najboljom drugaricom, jer nekako bilo mi je lakše i da se prilagodim i sve, ali opet bitno je da upišete samo ono što vas zanima. Možete da nađete ono što je za vas. I nemojte da sami sebe ograničavate. I da imate nekakav osjećaj šta ćete tamo raditi. Naprimjer, ja kad sam upisivala fakultet, ja nisam imala predstavu da ću ja morati da učim da sviram flautu i harmoniku. To sam saznala tek kad sam upisala i to je bio jedan od većih razloga što sam se na kraju ispisala sa fakulteta. Ja sam na agroekonomiji, ja sam bila u fazonu, jedva čekam ekonomske predmete, a za ove predmete tipa stočarstvo i slično. Sam ono baš imala odbojnost, ali zapravo su mi to bili omiljeni predmeti za prijemni. Pa, moj prijemni se sastojao iz više delova. Prvo je postojao dan kada je kada smo polagali tri predmeta, to su bile, to jest nisu to predmeti, nego kao provera sposobnosti. Prva sposobnost je bila fizička, drugo kao vokalna, u smislu profesorka sedi. Nemojte mi se smejati. Da, bukvalno je poenta samo da oni vide da vi umete da hodate. Tako su bile govorne sposobnosti, to je tipa daju vam da brzalice kažete i tako to. Opet čisto da vide samo da umete da govorite kako treba, da nemate nikakvu govornu manu. I posljednje je bilo to da ste morali da prođete te muzičke sposobnosti i morate kao da imate neki osjećaj za muziku. Ništa, to je uglavnom bilo to. To je bilo ono eliminaciono karaktera, znači ili prolaziš ili ne prolaziš, nema sad kao nikakvih bodova. I posle 7 dana kada je izašao taj spisak i sve, onda smo imali normalan prijemni kao što imaju svi ostali. On se sastojao iz srpskog jezika i opšte kulture. Naravno, srpski je nosio 30 bodova, opšta kultura 30 bodova. Ja što se tiče prijemnog, kod mene ima kao da se bira da li hoćete sociologiju, hemiju, matematiku. Uglavnom, prijemni je baš lak. Ja sam sociologiju izabrala zato što je to malo, ja ne znam da li to imam ovdje negdje, ali bukvalno 120 pitanja na zaokruživanje,
i od toga bude tipa 20 i budu 5 nepoznatih, ali ta nepoznata pitanja su oni spominjali na pripremama na koje ja nisam išla, ali mi je neko veče pred prijemni poslao ta pitanja. Bukvalno sam imala maksimalno, a i ovi drugi koji su radili matematiku, hemiju, ne znam ni koji još imaju predmeti, ali njima isto nije bilo teško, tako da je, što se tiče prijemnog i upadanja na fakultet, stvarno baš lako. Pa moj prijemni se sastoji od tri predmeta, sociologija, ustav i istorija, s tim što je istorija obuhvatala dva udžbenika koje se uče u gimnazijama, to su treća i četvrta godina srednje škole i ne mogu reći da je bio lak, ja sam ga spremala mjesec dana. I neki smatraju da je to malo, pogotovo pa za sa fonom i tako nekim gdje se spremaju prijemni ono i duže, to je kratko. Matematika, da, kemija, ali, da. Ali ja svakako, sam spremala 5 dana da, prijemni. Ali isto ono što mi je bilo lakše jeste da su to bili predmeti koje sam, za koje sam da kažem već bila zainteresovana u srednjoj školi, koje sam da kažem stvarno učila. Ustav nosi, ja mislim, 10 poena. Pera, pozdrav! Pera se ne ljuti. Pera je ljut konstantno. Da, i uglavnom su iz Ustava sva pitanja na zaokruživanja, ostala su i otvorenog i zatvorenog tipa. Je tako prijemni za sve, jel? Pa ne, to je za moj smjer. Znači za druge smjerove... Drugačije, da. Pošto moj fakultet ima 4 smjerova, ne znam da smo to spomenuli. Nismo ništa. Dobro. Što se tiče smjerova na mom fakultetu, ja ne znam smjerove. Ima ih stvarno mnogo, sigurno 10, ali ja se nikad nisam interesovala, zato što je to sve nešto poljoprivredno. Ratarstvo, stočarstvo, tehnologija neka za hranu i slično. Ali oni se razlikuju od mog smjera, ali to možete potražiti. Na sajtu fakulteta, da. A na mom fakultetu imate 2 smjera, učitelj i vaspitač. Onda što se tiče budžeta, mesta i slično. Kod mene 120 mesta može budžet. Ne znam koliko ide preko toga, to je za moj smjer. Ali uglavnom ne bude više od 120. Kod mene mislim da je nešto malo bilo samo na samom finansiranju. I što se tiče sljedećih godina, bitno je da date 48 od 60 bodova i nije bitno koje ocene imate iz predmeta, već samo da ispunite taj uslov. Svaki predmet vam nosi određen broj bodova, 5, 6, 7 i onda to sve kad se spoji, bitno da imate 48. Što se tiče međunarodnih studija, broj studenata koji se prima je 140 i od toga je 35 mesta na budžetu, što nije puno, da, relativno malo, manje, da. Da. I kasnije... Ovo je najrazbiljniji video koji ću ikada snimiti. I video kojim si najviše pričala. Ovako konstantno. Sad kad ga ne izbaci na kraju. Bukvalno. Pa dobro, pre ovog ide neki prelud, pa onda... Pa meni je hit što mi prvo ovdje kao ozbiljno snimamo u sljedećem videu. Osmo se potakonju brašno. U skladu sa se koji nju prati su 7. razred. Znači, 2025. tvoj... Ovo je video 500. Tvoje vreme, trendi. Tvoje vreme, da. Bukvalno. Kasnijih godina, na primjer u drugoj, trećoj, četvrtoj godini se povećava broj studenata koji je na budžetu, mislim za 10. A kod mene kogoda da, ako 100 ljudi da uslov za budžet, da i kod mene budžetu. Isto tako. Da, ali ovdje nije tako, zato što se gleda prosjek, ali ono što je dobro na mom fakultetu jeste to što postoji sufinansiranje, u smislu da ukoliko ste isto dobri, ali niste među tih prvi 40, nego kasnije rangirani, možete da plaćate određeni procenat, a ostalo, odnosno morate da plaćate određeni procenat, a ostalo vam plaća država. Isto što se tiče upisa, mislim da je kod mene 90 njih bilo na budžetu, a 120 na samom finansiranju. Kada je pitanje što se tiče težine, to je sve relativno. Mislim, ne možemo mi da... Recimo, tebi je teško, ali ti učiš i voliš to i mučiš se i... Mučim se. Da. Meni, iskreno, ne znam šta bih rekla. Prva godina mi nije bila teška, sada meni se jednostavno to ne uči. Gledam druge kako su zainteresovani za to, ja sam onako... Fazonu, kako? Ako baš moram i kao čisto da, da ga se rešiš, a da, ne da su bukvalno čisto da... Rešim taj ispit, ne zato što mi je zanimljivo ili slično. A predmete koji su me zanimali, ja sam njih dala, učila i sve to bilo
kako treba. Vanja kada ta dva vada. Ta dva predmeta su bili srpski i engleski, to je to od mene. Kod mene je bilo dosta tih predmeta za koje stvarno ne morate ništa da radite. Naprimjer, izborni predmet plivanje. Vi dolazite na časove, tu kao nešto plivate. A dobro, uglavnom pojenta je da fakultet nije težak, samo tebe nije zanimalo. Da. Ti se nisi ispisala jer ti je teško. Da. Ona stvarno mnogo uči. Ona bukvalno, da. Non stop uči. Ja ne želim, jednostavno ne želim da žrtvujem svoj život zbog fakulteta. To je činjenica. Šta ja treba da kažem za to? A nije kao da žrtvuje, mislim, za vreme... Tebi nije žrtva zato što želiš to. Meni je žrtva. Ja bi pre sedela i ništa ne radila. Snimala video, ona će biti influencer njoj fakultet. Nije. Ja kad treba, ja sednem i naučim, stvarno, ali... A i ti brzo učiš. Da, ali ja nemam želju za tim. Učim ono što me ne interesuje, ne bih mogla. Pa da. Bilo bi mi mnogo teže i nema šanse. Moje učenje prođe u suzama. Da. Mislim, ja ga naučim, ali ja tipa 3 dana, cijelo dan i cijelu noć učim, plačem. Da, ispiti i kolokvijumi, to sam tela. Zato što ja kad sam upisivala, meni ništa nije bilo jasno. Bona, šta je kolokvijum, šta je ispit, kako to ide. Ja sam mislila da moraš sve ispite daš 10-kama. Da je to bitno. Ja sam imala predstavu da na fakultet idete samo za vreme ispitnog roka i da ostalo dok traju predavanja, vi možete da idete, a ne morate. Ajde, morate, dobro. Dobro, to je isto individualno. Mislim relativno zavisnosti od fakulteta. Da, mislim, postoje predmeti koji je obavezan dolazak, postoje oni da ne morate se pojaviti nikada. Kod mene morate zvanično na sve da idete, a ovako kao nezvanično desi se da na neka predavanja ne morate. Ali na vežbe baš morate. Da, na vežbe sve morate. Vežbe, ja mislim da 2 puta smete da ne dođete. Sad kad sam upisivala, bila sam u fazonu šta ako se ja razbolim, šta ja onda sledeće godine opet moram. Da, da. Kod mene nisu ti minusevi, ali imamo, na primjer, testove na vežbama ili neka aktivnost koja se od vas traži i morate da imate određeni broj bodova, naravno iz nekih predmeta, da biste imali uslov za ispit. Na primjer, to nikada mi nije palo na pamet da to postoji. Da, to i kod mene moram. Da. Osim što je to kolokvijum usloven i vežbe su uslovne iz nekih kod mene nijedan kolokvijum nije bio usloven. Bukvalno ste mogli da ga ne položite i da možete da izađete na ispit, samo je bila fora. Naprimjer, možete da skinete 1/3 gradiva preko kolokvijuma, ali ništa nije bilo uslov, kao da ti ako to ne položiš, ne možeš na ispit. Dobro, meni u prvoj godini sve bilo uslovno, sad imam neke koje nisu, ali opet s jedne strane mislim da je bolje kad imaš uslovne kolokvijume, jer ti učiš to. Mislim, ne opustiš se baš toliko. Da. Meni da nisu uslovni, vjerojatno ni na šta ne bih izašla. Da. A i bitno je da idete na predavanja čisto da biste imali pojam o tome šta kasnije treba da učite. Ma da. A vežbe su interesantnije od predavanja, u smislu da ima neka praksa. Dobro. Se tiče društva... A nemoj da staviš ovo? Meni je društvo, dok sam išla na fakultet, stvarno bilo super. Mislim, imala sam 2 drugarice sa kojima se družim i dan danas. Jeste od toga nije prošlo mnogo vremena, ali... Svakako se družimo i baš smo dobre. Ovi ostali ljudi su mi nekako bili okej, ali opet nisam nekako mogla da zamislim sebe da se družim sa njima nešto specijalno. Dobro, ja sam, kao što sam već rekla, sa najboljim drugaricom upisala i onda nekako nisam uopšte gledala na to da se s nekim družim i... Sve su to okej ljudi, ja stvarno nemam ništa protiv, sa svima sam okej, ali se ni sa kim ne družim posebno i vidi, mislim, to je do mene, sama sam tako izabrala, ti ljudi se druže privatno, izlaze i slično, ja sam u fazonu kao, zašto to rade? Zato što ja imam, mislim, to je glupo da kažem, imam svoje društvo. Pa ne, ali navikla sam da si u jednom tom krugu ljudi, to je to, možeš se sa svakim od njih da izađeš i tako to. Ne bi meni bio problem, ali niti imam vremena da sad ja se kao nešto tu previše družim i onda... Ne mogu kažem nisam se uklopila, nisam želela da se uklopila. Nisi imala potrebu, što si imala već nekoga s kim si tu kao došla. Kako je mi bilo u srednjoj, si ti znala nekog? Pa znala sam. Ja u srednji nisam nikoga znala, ali meni baš bilo lagano. Da. Ja sam u srednju došla sa najboljom tadašnjom drugaricom. I bilo ti sigurno lagano. Da, uopšte nisi imala tu taj kao... Pritisak da se ja neću uklopiti. Imaju ljudi taj pritisak, pogotovo kada dolaze u Beograd iz nekih drugih delova. Ali ono što je dobro jeste da ste vi na fakultetu sa ljudima koji imaju
slična ili isti interes. Naravno, opet ako ste pogodili fakultet koji vas interesuje. I to je jako lijepo. Da. I ima još ljudi koji će doći na taj fakultet, a nikom neće znati. Tako da, verujte mi, za... Uvek samo se nadje. Pozitivni da. Da. Samo što se tiče budućnosti fakulteta, kao koji posao može da se radi? Ajoj. Pa što se tiče mog fakulteta, to je jasno. Znači, možete da budete ili učitelj ili vaspitač, zavisi od smera koji ste završili. Nema sad tu nešto, mislim, ne možete bukvalno ništa sem toga da radite. Dobro, ja stvarno ne znam ovako uopšteno o drugim smerovima. Ima po meni, to jest ne samo po meni, nego ima 2-3 dobra smera, onako stvarno dobra. Ovo drugo je, ne znam čime bi mi. Ljudi koji imaju, na primjer, svoje vinograde i slično, naravno da ako upišu smer vinogradarstvo, da će imati šta da rade, ali ja ako upišem, nemam ni zemlju. Krov nad glavom. Sirotica je. Dobro. Uglavnom. Ja sam je rekla, kad ono bude nešto jako bitno, da mene mora da ubaci u to nešto jako bitno. Ona će mi biti za marketing. Zbunjena. Ti ćeš biti zaštitno lice Vlade Republike Srbije. U nekoj goli slici. Znaš što mi je danas poslala? Da možeš da imaš i samo poštovanje ako slikaš svoje dupe. To jeste. Ja se slažem. Ti si me obavešteno totalno. A što ja kao što da ne čujem. Kao da oni ne čujem. Ne slušaj, mi je bila napoju i ja njoj rekla. Bukvalno to veče je bilo toliko dobro. To veče... To je bili njoj. Meni zbog nje. Čekaj, to je prava druga lajica. Radite nešto u politici. Postaćete Vučić. Eto, ako želite da postanete novi Vučić, Ana je prati Vučić. Ja sam zakonom da 100 €. Ti rekla šta se bavi kod tebe? Pa nisam rekla, zato što ja ne znam. Možete da vozite traktor. Uglavnom, što se tiče posla koji možete se bavite posle mog smjera, možete stvari vezane za poljoprivredu i za ekonomiju. To je dovoljno. Kod mene, pa postoji širok spektar poslova kojima možete da se bavite. Ne usko, ne mora usko da bude vezano za međunarodne odnose, ali eto možete recimo u diplomatiji, u ministarstvu spoljnih poslova, premijer. I premijerka, ovo je naša Ana Brnabić. Postane kao da bude couple goals. Čime bi ti voljela da se baviš? Pa da radim u institutu za kukuruz. Tamo su dobro... Šalim se, ne, ovako. Ali to nije, to je sve. Što najgore, to je stvarno dobro. Ja ne mogu da zamislim pa zbog toga. Brate, kad spomeniš kukuruz, mene, iskreno, ja sam... Što bi rekla Marija Šerifović, jel ti ličim ja na Maju? Ali, te brat... Nije, iskreno. Evo mi ja ličim na učiteljicu. Neku seksi. A sve kako izgleda bajno, sjajno, u stvari ono... U stvari pakao. Nemojte da upisujete fakultet, budite bak... influenceri. Bak. Uglavnom... Prvo mi naočare. To, evo mi smo... Za ovaj video. Ljubavi. Dođi! Ukoliko vas još nešto zanima, ako nekoga, brate, niko neće doći do ovoga, nema veze. Pišite nam na Instagramu, govorit ćemo. Da. To bi bilo to. Ćao! Ćao! Ćao, srčići! Pasa, ko je to? Kako ne znaš Nikolinu? Ja pošla baš nekako. Nikolina sam gledala. Mnogo se probavšala. Da, lijepo je baš. U početku sam je baš hejtovala. Znači, bilo mi je čudno, ali ono... Ali pisat ko može. Ali da, znaš kako je... Porasla je 2 cm.